Ovako, zdravo? Nikako da se vidimo. Nikako. Ti obaveze, ja obaveze. Prošli put nisam mogao da dođem i evo prilike da te čujem sad. Odigrali ste ovu prvu utakmicu, okupila se ekipa sa nekim novim igračicama i verujem da si imala dosta posla u proteklom periodu. Pa da, posla je bilo kao i uvek. Ekipa je u malo izmenjenom sastavu. Otišle su Milica Milić, Milica Marković i Katarina Dinčić, ali došla je nova golmanka Tamara Abramović i tu je, imamo jednu devojku iz Slivnice, iz Bugarske. O, odlično. Da. Od ovih od ranije su ostale sve tu? Ostale su, da. Ostao je Kričak, ostao je Miljana Đorđević, tu je Sonja iz Bele Palanke, tako da je sastav malo, malo izmenjen. Nećemo o prvoj utakmici iz više razloga. Prva je utakmica, došao državni prvak, ali ono što iz te utakmice je izvučeno kao dobro, to je da vi po tradiciji poštujete slavu grada i po tradiciji u Pirot dolazi državni prvak, kao kad bi Ravnički ugostio Crvenu zvezdu. A i ne samo to, ja sad govorim umesto tebe, jesi mi to rekla. Jagodinke žele da dođe ovde. Da, one su prošle godine isto došle kod nas za Dan grada. Izrazile su želju da i ovog puta bude tako. Međutim, zbog njihovih obaveza prema Ligi šampiona i tamo pripremnim utakmicama nisu mogle da dođu baš za Dan grada, zato su došle ranije. Ali izrazile su želju zato što tada im je sve krenulo bolje. Postale su prvaci države, osvojile kup. Nama su isto dosta pomogle, ostali smo u ligi, tako da nama isto znači da... Ta utakmica donela sreću jednim i drugim. Da, i jednim i drugim. Da. Dobro, pored ovoga da dovedeš igrača, ti naravno, to je već poslovično postalo, imaš probleme i da obezbediš, s obzirom da je skupa liga. I kakve trenutno, nećemo zavirimo u budžet, ali kakva je trenutno situacija? Situacija što se tiče budžeta mnogo loša. Ja se iskreno nadam da ćemo nekako izgurati sezonu do kraja, ali veoma teško. Nadam se da će neko stati i pomoći nam osim opštine, neki sponsor, ali to je veoma teško. Slali smo raznim firmama dopise, ali niko nije odgovorio na to. Evo neka to bude poziv, ko želi da pomogne jednu dobru ekipu koja igra jako takmičenje, neka se javi. Ja se nadam da će biti ljudi koji će pomoći našem klubu. Na kraju krajeva, ovo je druga sezona, igrate u Super B ligi. Super B ligi, da. To je u svak slučaju izazov za ovu ekipu. Ja gledam, ima tu dosta mladih igrača. Da, da, što je jedna da lepa vest, prebacili smo jedno 8 devojčica iz drugog tima, priključene su u rad u prvom timu i veoma su dobre za sada, tako da svake godine polako uvodimo po neku devojčicu u prvi tim. Teško je govoriti o ciljevima, pretpostavljam sad u tvoje ime da kažem, jer te znam i znam ekipu, da je najvažnije da se ostane u ligi. Da. Pa najvažnije ostati u, da, jaka je liga. Međutim, vrlo je mala razlika od, da kažem, od prvoplasiranog do zadnjeplasiranog, zadnjeplasirane ekipe. Naprimjer, mi smo ekipu Zaječara pobedile, a one su ušle u veći rang, tako da je mala razlika. Nijanse odlučuju, putovanja su duga, 90% putujemo u Vojvodinu. Lepo je trener Minakve rekao, lako je nama, mi jednom putujemo u Pirot, a vi 9 puta dolazite u Vojvodinu. Dobro, Mako, kad počinje prvenstvo, imali šanse da još nekoga dovedeš? Da, da, ne, nećemo više o pojačanjima jer nismo u mogućnosti. Prvenstvo se još ne zna kad počinje, ali mi radimo punom parom. Što se tiče utakmice sa Jagodinom, to sam zaboravila da kažem, devojke su veoma, veoma dobro odigrali. Ja sam baš iznenađena. Posebno jedno polovreme je bilo tu skoro egal. Do 45. minuta je bilo 2 razlike za Jagodin. Tako da smo zadovoljni. Nadam se da će tako i nastaviti dobro da rade. Evo sad Nina pregovara da igramo neku još prijateljsku utakmicu. To sam htjela pitam. Mislim, rekla je da će da pita ekipu Zaječara, one su već u Super A ligi. Rekla je da će zvati njih da, ako su u mogućnosti, da dođu da odigramo neku utakmicu. Koliko će timova brojiti prvenstvo? 12. 18? 12. 12. Dobro. Kad
Otprilike misliš da počne? Pa mislim da će biti krajem septembra. Mako, neka sa srećom, vidjet ćemo se. Hvala, hvala.